Dobar dan, gledate Tri tačke. Gost N1 danas je slikar Vladimir Veličković, jedan od najznačajnijih naših umetnika u prošlom i ovom veku, akademik i profesor. Često dolazi iz Pariza u kojem živi u Beograd i srećna sam što je danas prilika da mu budemo domaćini. Profesore, dobar dan, dobrodošli. Vi ste toliko jedan aktivan čovek, ja vas pratim godinama i decenijama i osim što slikate, vi mnogo putujete, mnogo izlažete po svetu, vrlo često dolazite kući u Beograd, stalno ste u akciji, a nekako mislim da umetnik mora da ima svoj neki neophodan mir da bi mogao da stvara. Jeste li vi uspeli da osvojite taj svoj mir u koji niko ne ulazi? Pa, to je jedan način življenja koji je povezan pre svega sa onim što ja radim. I pitanje je uvek kako se organizovati sa svim aktivnostima koje imate. Dobro, nemate ih mnogo, ali taj prevashodno rad u ateljevu je najbitnije nešto što meni znači život. I naravno treba i drugih aktivnosti imati s obzirom da imam i nekakve druga interesovanja. Tako da ono što je dinamika jednog života, ona je, čini mi se, neophodna za bilo kako funkcionisanje i za to življenje, je nešto što treba primenjivati i apsolutno se uključiti u neku vrstu ritma, toka svakodnevnog. Tako da sam ja već desetinama godina u tom jednom sistemu koji sam sam sebi nametnuo, sa kojim živim i u kome, čini mi se, funkcionišem maksimalno do neke, tako recimo, dozvoljene tačke koja mi apsolutno ulazi u ceo taj kontekst tog mog življenja i rada. Ali mir je znači u ateljevu. Atelje je prevashodno, prevashodno mesto rada i života mog. Ceo dan, svaki dan, naravno, ne možete ni predvideti, ni pretpostaviti da se u ateljevu ceo dan maše četkom ili crta perom. Ima masa aktivnosti koje čine taj vaš dan, tako da je on apsolutno popunjen od jutra do mraka. Da, mi smo vas videli već u dve emisije Živojina i Vignišivića, kojeg vidimo sad sa vama na snimku u vašem ateljevu i od kojeg sam pozajmila ove videomaterijale. Na televiziji N1 se trenutno emituje serijal o najznačajnijim srpskim slikarima. Eto, već dve emisije o vama su napravljene. Mene je strašno drago što ste vi danas ovde, rekoh malo pre, naš gost. I dok se u ovim serijalima više pričalo o vašim slikama, mi bih voljela da pričamo o vama. Meni je fascinantan bio podatak, jedan predivnu informaciju sam našla, da ste sa 16 godina se prijavili na svoj prvi konkurs. Niti ste imali adekvatnu školu u tom trenutku, niti godine života, što niko nije znao. Verovatno ste se i tajno prijavili na konkurs. Šta je to bilo? Pa, ja sam veoma rano počeo da crtam, da se interesujem sve što je crtež, slika. I, kako kažem, ja sam više volao da crtam nego da se igram sa klikerima, sa drugovima i fudbalom i tako dalje. I u jednom trenutku je došla do mene vest da postoji jedan konkurs za jednu izložbu koja se zvala Mladi likovni umetnici Srbije. I ja sam odneo, naravno, ne prijavivši moje godine, odneo tri tempere koje su bile manje više korektno urađene, neka vrsta primorskih pejzaža. I od tog datuma, od tih mojih 16 godina i od te prve izložbe, čuvam isto i prvu bibliografsku jedinicu, jer sam bio zapažen, čini mi se, u listu Borba kao kolorista. Tako što sam u ostalom delu mog rada sam potpuno to dezavuisao. Da, da, da. Tako da je to otišlo sa svim u jednom drugom pravcu. Ali to je bila jedna mala avantura
i bio sam jako, jako ponosan na to moje učestvovanje, jer je tu bila jedna grupa slikara koji su imali već neke karijere i to je bila ta srednja generacija, Ćelić, Srbinović i ostali koji su činili jedno vrlo čvrsto jezgro naše umetnosti u tom vremenu. Da, nije to jedina stvar koja je krenula u drugom pravcu. Nasuprot svojim ambicijama i unutrašnjim potrebama studirali ste arhitekturu, završili, nikada se njom niste bavili i vratili ste se slikarstvu. To je ono kao ovo što sad vidimo slike na internetu stalno sa nekim mudrim porukama, ako beton, beton, beton i onda jedan cvet koji je našao svoj put između dva betonska bloka da iznikne. Umetnost uvek nađe svoj put da izađe. Slušajte, to zavisi od volje, motivacije i ambicije. Ja sam uvek i priznajem i ne stidim se toga, ambiciozan, čak i bolesno ambiciozan, jer bez te ambicije i bez tog rada koji je vezan za tu istu ambiciju je nemoguće bilo šta uraditi. Tako da je ta moja arhitektonska avantura trajala onoliko koliko je trebalo da traje, minimum koji je bio 5 godina studiranja. Te studije sam završio, moram da kažem, veoma, veoma dobro, čak briljantno. Taj neki diplomski moj rad koji je zapamćen od strane arhitekata i čini mi se da se čuva u arhivi Arhitektonskog fakulteta. To je bio čitav jedan grad isprojektovan na mestu današnjeg Konjarnika. Naravno, taj grad nije izveden po mom projektu, ali je to bila lokacija na kojoj sam radio. Ja sam voleo tu arhitekturu, ali nisam, crtao sam i sliko pre tih studija, za vreme studija izlago i naravno posle, kad je ta diploma došetala do moje kuće i data mom ocu, sve je bilo gotovo i tačka je stavljena, ne jedna, jedna tačka, ne tri. I moja avantura, moram da kažem tako, avantura slikarska je od tog trenutka krenula jednim jedinim mogućim pravcem, a to je da slikam i tome posvetim ceo svoj život. Posvetili ste svoj život i vaše slike su toliko rečite i toliko duboke i najčešće teške. I evo, protekloj deceniji ste se vratili Gavranu koji je bio vaš motiv i pre 50 godina, negde 60-ih, je li tako? Tačno. Kažete da je Gavran sada personifikacija ovog vremena i to svi možemo apsolutno da shvatimo. Zla. Zla. A čega je bio personifikacija kad se prvi put pojavio 60-ih? Slušaj, ja ne mogu uvek da... Ne može se objasniti svaki element na slici ili crtežu zašto je on tu došao. Ja vidim da ste se vi obavestili i znate o čemu se... Gledam vaše slike. Znate o čemu se radi. To je bila jedna slika dosta velikog formata. Dobila je nagradu Oktobarskog salona u ono vreme. To je bila slika koja se zvala Strašilo. Međutim, to je bila neka vrsta raspeća. Mislim, raspeće nije bilo politički korektno da nosi taj naslov. Mislim, nisam o tome razmišljao, ali to je, recimo, kad ovako retroaktivno gledam. I postojala su ta neka 3-4 gavrana negde u dnu tog raspeća, strašila. I onda je on krenuo kroz svojim putem, pojavljivo se, nestajao, pa se ponovo pojavio i onda u jednoj seriji i slika i crteža ovih mračnih naših godina je odjedan put postao nešto što je jako bilo prisutno i simbolički vrlo za mene značajno, da kažem ono što sam mislio radeći te slike i ilustrujući pod znakom navoda događanja koja su se mene ticala, a ticala su se i cele ove naše zemlje nesretne. Da, došlo je takvo vreme da nije samo naša zemlja nesretna, nekako je ceo svet kao bure baruta, vrlo je turbulentno svuda i u Francuskoj gde vi živite, na što vi niste navikli na taj način.
Evo, vi ste umetnik celog života i intelektualac, sve pratite, sve znate. Koliko je umetnik dužan da uzme učešće u životu svoje zemlje, ne samo političkom, nego jednostavno koliko je umetnik dužan da bude glasan? Slušajte, umetnik može i morao bi da bude glasan sa onim što radi, da na svoj način saopšti svojim sredstvima, svojim sposobnostima, što bi bio rezultat posmatranja i osmatranja oko sebe, ulaženja unutar svih mogućih problema. Ali bez one etikete angažovanog umetnika, umetnik bi trebalo da bude prisutan i da ima jedan određeni odnos sa onim što ga okružuje, ono što vidi i ono što osjeća. Tako da mi se čini da su ta svedočanstva, ma kako ona imala jednu pežorativnu notu, i te kako neophodna da bi se o jednom vremenu moglo suditi, da se to vreme može objasniti kroz ono što je umetnost, i ne samo slikarstvo, nego i literatura i sve ostale umetnosti koje moraju da budu u dosluhu sa onim što umetnik sam živi. Sreća, pa imamo ljude od kojih imamo šta da čujemo i od kojih da učimo. Gledate Tri tačke, profesor Vladimir Veličković, akademik, slikar, akademik i naš i francuski, gost je Tri tačke na N1. Vraćamo se za nekoliko minuta. Profesor Vladimir Veličković, jedan od naših najznačajnijih slikara, gost je na N1 danas. Profesore, Pariz je bio vaš logičan izbor. Imali ste prosto i u porodici neku ljubav prema Parizu, govorili ste francuski od uvek, ne čudi vaš izbor Pariza. Međutim, osim što je Pariz jedan od najlepših gradova, možda i najlepši na svetu, i riznica najlepših umetnosti, on jeste mesto na koji dolaze umetnici iz celog sveta. Šta je to tako posebno što Pariz za vas slikare ima, a da mi ne znamo? Slušajte, da se vratim na tu odluku da se ide u Pariz, to je jedna, možemo je nazvati, tradicionalna, na neki način veoma, veoma pozitivna destinacija koja je i naše predratne umetnike i ove posleratne uvek vodila u taj Pariz. Pariz je, da ne pričamo i da mu ne pravimo neku posebnu reklamu, to ste rekli, najlepši i grad na svetu, ali ima neku svoju, pre svega, umetničku atraktivnost i sa tim brojem ljudi koji u njemu funkcionišu. Nije Picasso uzalud došao u Pariz, a nije išao u nekom drugom destinacijom. Tako da to bogatstvo kulturnog nasleđa, da ne govorimo o Luvru, o stalim muzejima, čovjek ne može toga da se nagleda. Sve to čini jednu klimu, jednu atmosferu koja je svakodnevno obojena tim i takvim parametrima koji privlače umetnike i daju im mogućnost da se u tom veoma, veoma gustom ambijentu umetničkom na svoj način izbore za neko svoje, recimo, mesto. Tako da je to jedna avantura, jedna opklada s kojom vi odlazite u Pariz. Ja sam u Pariz otišao bez bilo kakve ideje da u njemu i ostanem. Ja sam godinama produžavao tu svoju boravišnu kartu. Na kraju se to pretvorilo u jedno dugotrajno boravljenje u Parizu. Ali nikad mi nije bilo ono u samom startu tog odlaženja da ću ja ostati u tom Parizu, i sa tom idejom sam otišao. Ili ja da nisam sebi obezbedio, ne znam kakvim mogućnostima,
čarobnjačkim ili nekakvim zvezdanim silama. Ja ne znam šta se sa mnom dogodilo, ali od prvog trenutka sam imao jednu svoju organizaciju, pre svega mentalnu, a i onu koja je bila ta organizacija u vezi sa radom koji, da mi se nije ukazala prilika da radim, ja bi se vratio u Beograd. Uh-huh. Ali, kažem, nekim čudom se dogodilo da je sve išlo svojim tokom i razvijalo se u najboljem mogućem pravcu. Sjajno, tako da je to jedan bezbolan prvi period u kome su se odmah pojavile neke ponude za izložbe, neke otkupi i tako dalje. Tako da nije bilo sve na početku tako sjajno, ali od onog trenutka kad sam ja sebi osigurao mogućnost da radim najnormalnije svoj posao i ne da se bavim nekim drugim dodatnim poslovima da bi preživeo, od tog trenutka je bilo jasno da će se taj put na tom koloseku i dalje obavljati. Ali ste paralelno sa tim dugo godina bili i profesor i generacije studenata ste podigli. Čula sam da ste bili omiljeni profesor, družili ste se sa studentima i van predavanja i velike ste utice očigledno imali na njih. Čemu ste ih sve učili? Ko su vaši đaci? Svoje profesorsko iskustvo jeste jedno vrlo za mene pozitivno i dragoceno iskustvo. Ja sam, kad su počeli da mi predlažu da bi voleli da dođem na taj famozni Pariski bozar, ja sam odgovarao u 2-3 navrata da ja nisam bio podvrgnut pedagogiji, likovnom nekom vaspitanju. Ja sam se stvarno sam na neki način napravio što se tiče i tog, moram da kažem, i tog zanatskog dela posla. Brljao sam onako kako sam mogao, pokušavao sam da od starijih neke stvari naučim. I u jednom trenutku sam na kraju podlegao tom predlogu, tom traženju da ja tamo dođem. I ono što je bilo interesantno, imao sam utisak da sam ja jedini kandidat za to mesto, jer trebalo je da zamenim jednog profesora koji je odlazio. I nije mi rečeno bilo, ne znam da li bi otišao na taj konkurs, ali bio je konkurs o kome ja ništa nisam znao. Jedino sam znao da je direktor škole hteo da mene tu dovede. Bilo je 72 kandidata. Tako da... Ali on je rešio da ćete to biti vi? Konkurs je bilo komisija, cijela ona priča. Da, oni su rešili, tako da sam ja proveo skoro 20 godina na to. Voleo sam taj posao, voleo sam tu decu, mislim, bez te neke uzajamne ljubavi i tog uzajamnog poštovanja nema nikakvog rezultata. Tako da sam ja sa njima radio, bio sam redovan, a ne kao neki moji kolege koji dolaze 2 puta mesečno i tako. Tako da sam se tom delu moje aktivnosti posvetio, ne napuštajući naravno svoje ono što je za mene bitno, rad u ateljevu i tako dalje. Ta moja pedagogija, možemo je nazvati potpuno ne bazirana na nekom iskustvu, ali sam se priklonio, video sam kako bi to moglo da funkcioniše i onda je sa svih tih 20 godina je bio jedan jedini princip. To je bio dijalog sa pojedincem. Ako su drugi hteli da slušaju šta smo mi pričali i razmenjivali kao iskustva, upućivo sam ih. I uvek sam imao jednu jedinu bazu na osnovu koje sam regrutovao
da tako kažemo, te studente. To je jedan potpuno drugi sistem nego Beograd, da, da se ne upuštamo u ta administrativne detalje. To je bio jedan dijalog i ono što je meni bilo bitno, da u svakom studentu prokljuvim negde jednu malu klicu onoga što bi trebalo zalivati da bi se to drvo razvilo. Tako da sam sa njima bez ikakih, za sve vreme tog mog profesorovanja, bez ikakvog konflikta, bez ikakvih problema, mi smo se voleli, radili, putovali i to je bilo ono što je meni jako, jako nedostajalo sve ove godine. Jeste, predivno zaista i toliko mi je žao. Već smo na samom kraju emisije, dani i dani bi mi bili potrebni za ono što ste vi radili u životu, ali bih voljela samo da podsjetim na još jednu važnu stvar, a to je da se vi mladima i dalje bavite. Krajem svakog decembra, svake godine, vaš fond bira najbolje među najboljima po kriterijumima koji su sigurno jako strogi, tako da nas to čeka i ove godine. Ja samo moram da vas pitam, kad se vratite u Pariz, vraćate se ponovo svojim platnima? Ostavljeno je sve da me sačeka. Da vas sačeka. Hvala vam puno, profesore Veličkoviću, što ste bili gosti N1 danas. Stvarno mi je bila čast i zadovoljstvo i nadam se da ćemo ove druge dve tačke staviti nekada negde ovde ili možda u Parizu. Ne bih se žalila. Hvala vama. Hvala vam najlepše. Profesor Vladimir Veličković, slikar, bio je gost 3 tačke. Doviđenja.